Njega da ostane uspomena, to je najpoznatiji čovjek u Srbiji. Ajde. Znam, ja. Ajde. Idemo, brate. 3, 4 sad. 1, 1, 2, 3, probam. 5, 5, 5. Ajde. Dovite me, gospodine, i kad nema cih da platim, ima dušu. Još. Čekaj, znaš. Sve na svetu da pozlat. Evo je kralj. Je, je, bravo, kralje. Bravo, bravo, kralju. Ovo je proba, proba. Može, brate. Može, ljubim znači. Daj mi telefon. Evo, ide live. Kusti skuče. Hvala, ide ti live, kiki. Evo smo u Kragujevcu. Show business. Ljubi vas, žule bombarder. Žuki je pored nas, naši drugari. I tu je moj Daki. I naš pevač Čeka. Pozdrav za dobar djeci, dan, ovo. Dobar dan. Ljudi se pridržavaju, nose maske, mi ih nosimo na rukama, sram nas bilo. Ali smo veoma zdravi, testirali smo se pre dva dana. Svi smo živi zdravi. Što želimo svima ostalima, nosite maske, nosite rukavice. Naočare. Tucite neprijatelje, a čuvajte vaše najrođenije. Dobar dan, evo, dobar dan, porodica dobar dan, najlepše dobar iz Kragujevca, gledajte. Tako treba da bude. Šetaju svoju dječicu. Uživanje, to je to. Ljubim vas, cenim vas. Nisam mi ništa ni spremila, jel? Idemo, idemo. Ajmo, čekaj, Adjena, ovamo nam je auto. Ovamo, ljubavi. Idemo, porodično smo svi u... Ajde, šta hoće? Hoćemo malo tamo, ne? Ajde, malo te vodim, ima ćemo da idemo. Pa ajde, a mogle malo tamo da ne prosim. Ali ona se okupa dok... Dobro, mi... Ajde, da stišemo tugu, viš da plaće. Potem neće da dođe u kapu. Sreća moja. Eto, ta, to je to. Thank you very much. Ja i moj brat Žuća u sred Kragujevca. Kraljevi Evrope! Eno je mala coca, moja supruga, Žućina supruga. I naravno, neizbežni soprano. E, evo ga boj mali. Da, ovo je to drugi telohranite, taj. Taj sa tri pištolja jednim nožem protiv biza. Znači, raznoraznih biza je tu. Znate li šta ovdje piše? Kragujevac, nije KG. Idemo! Spustila se diza vas. Ljubim vas. Volim vas. Uključili smo se varedno. Sa porodicama ovdje. Šetamo ulicama. Jedemo pomfričić, kokice. Gledamo pse. Prelepu djecu. Evo vidite. Ono je ono moje čerče tamo. Sa rozeđem Perčićem. I tu su mnoga druga djeca. Da ne snimamo. Da nemamo blurovanje. I lagano. Sad se isključujemo, pozdravljamo se, vidimo se kasnije. Volim vas i cenim i poštujem kao i mene. Ma, ćao.